Konačno je došlo i to lepo vreme koje su Beograđani željno očekivali i 15. počinjemo sa besplatnim promotivnim časovima, odnosno nastavljamo akciju od prošle godine, krećemo sa časovima u prirodi. Svakog vikenda od 15. do kraja septembra na Ušću subotom, a na Adi nedeljom će biti organizovani ti promotivni časovi. Dilni, kako će to da izgleda? Pa izgledat će tako što će časove voditi sertifikovani instruktori Yoga Centra Srbije. Dobro, i ti si jedna od njih. Jedna od njih, da. Sve je organizovano, tako da jedan instruktor će voditi, drugi instruktor će asistirati. Na kraju svakog časa imaćemo kratka predavanja koje negde približavaju jogu svakodnevnom životu, odnosno jedan aspekt koji proširuje naše vidike. Kako možemo da poboljšamo naše zdravlje? Kako možemo da se oslobodimo stresa? Kako možemo da poboljšamo poslovnost? Jako mnogo, da kažem, tema će biti, to su vrlo kratka predavanja, vrlo pitka, koja negde samo nam daju neke smernice kako možemo zaista da učinimo nešto za sebe u životu, da nam bude lepše, bolje i da budemo nasmejani. Eto, samo da kažem, naša akcija se odvija pod pokroviteljstvom Ministarstva za sport i omladinu i sve informacije o akciji možete pogledati na našem sajtu www.yogacentarsrbije.com. A ono što je jako važno, to je da akcija počinje u svim gradovima Srbije u kojima postoje yoga centri, odnosno 15. u 16 časova u Novom Sadu, Mladenovcu, Topoli, Šapcu, Čačku, Beogradu i Vranju. Ja se nadam da sam sve rekla. Istovremeno će naši instruktori voditi časove. To je ozbiljna mreža. Tako Boga, da ja se nadam da će se osetiti ta neka pozitivna energija u celoj našoj zemlji. Mislim da je to nama potrebno i negde ovo poziv svim ljudima koji žele da izađu iz svojih kuća. Nije potreban novac, potrebno je samo malo dobre volje i da nam se pridruže, da negde svoj pasivni odmor zamene nekim aktivnim odmorom gde će dobiti mnogo toga boravkom u prirodi i vežbanjem.